Pozdrav svima ljudi, da predošli u novu epizodu s ovome Lucky i... S vama je Niki Bigio. Jej, konačno si misli. To, vrate, to. Još. Evo, ovaj je car. Čekaj da mu napišemo. Car si odvojeno, Nikola gramatika. A. Kad si prešao? Odličan 5,00. Bolje. Čekaj da... Jao da ga se bijem. Neću da... Evo ga, ej. Pa mi sad reče. Mrš Darkman! Ovo je cheater Darkman. Dođi ovamo, Lade. Evo me! Dumba. Sve sam pokupio što sam mogao. Chestplate. Dajmo chestplate, može. To. Dobre, brate, fali mi samo opet leggingsi da bi bio full... Obsidian sword imam. Tako je, bre. Ja imam, sad ti kaže sad. Ajde, skači dole, idemo na ono ostrovce. Stani. Ja sam Ajde skočio. idemo odmah na ono strvce. Zeo sam se stvari. Koji sam ja glup, prosam, neviđen u parkouru. Da, samo što ja ne mogu da se izbavim odavde. Čekaj sad ću dođi. Uzmem od hakera neke. Gdje je haker? Evo nam tišao. Pa moram nosimo ove... Pomagaj, dođi na Nikola na ovo ostrvo. Evo. Gađi me fishing rodom da izađem odavde. Još. To. Je pravo, aj sad ti mene. Skači gore. Idi od leđa, ej. Pa to... Dođi ovdje, odavde me gađe. Pa ti skači, brate, i idi napred. Evo to. Idemo, konačno. Leggingsi, jel ima negdje? Nema. Obsidian bow. Nemam ništa, brate. Stani, čekaj, imam. Ne laži, uzeo si od onog hakera. Do. A da neku dobru kapicu, nemoj samo... Pa nemam, brate, nemam. Ću da spojim jednu obsidian. Pa što si spojio, brate, nemaš sad enchantovanu kapicu. Dobro, nema pojma. Ovo sve da bacam što mi ne treba. Da ga bacam sve ovdje, ono mi se vrati. Evo je ovdje kantica, gledaj. O, pazi. Ova ima dobar bow, a ja nemam enchantovan. Darkman, cheater, Darkman. Cheater, vidite ljudi sa koliko blokova udara. Znači, gledaj cheatera! sad sam crko. A da, već cheateri na seremi. Ja vidim. Mogu te psujem. U Evo chat... ga Daki, evo ga Daki. Ajde, Daki, drop. Daj stvari. Ne možete da vidite iz moje perspektive kako... Imam 5 golden jabuke. Može, nemam ništa obsidian. Ja imam full emeraldova. Imam ja obsidian chestplate. Imam i obsidian kapicu. Može. Obsidian čizmice. Samo mi fale. I obsidian mač, može. Nemam ništa korisno, ali skači dole. Stani, imam emerald mač ako ti treba. I 5 golden jabuke.
Ma dođi vam. Ja sam našao stvari, Ne, čiter. Ja sam upao u voj, koliko sam ja glupe. Ne može niko nam zamisli. Darkman čiteru! Fly! Ljudi, vidjeli ste Fly! Ja na ovo samo šaljujem ovo i on mi daje stvari. Ti mater. Meni reći da ne psujem. Svi u komentare ljudi pederski haker. Ja ga bacio sa ostem, on mu poleteo. Se snima sa čip. Ajde, Daki, daj stvari, Daki. On nije Daki, on je Dakica. Daki. Daj ti uzem stvari. Ajde, daj stvari. Gdje si? Ja sam dole skočio. Ja čekam Daki da mi da stvari. Gledaj, Ani, izgleda su Ani i Johnny sinoć igrali i dobili killove. A ja ne mogu nikog da ubijem. Ja ne mogu sad nikog da ubijem zato što su svi dođi da ga ubije. Eno ga čiterčino, ne znam da... Pa to i radi malo, čiter brate, nema se. A daj mi, 2 hita mu bio čiter, jedan... Ma čiterčina bre, nije čiterčina. Jebe, stani, ne može ideš dole da tražimo od ovog dropa. Ma ja idem dole, moram da ga ubijem jednom. Će ubijam tebe. A briga me, ako me ubije, ja ću stalno da idem na njega i ću ga ubijem valja nekad. Gledaj što leti! Jeste, vidio sam. Daj me, kad me na 30 metra me pogodi. Lazare sam... Ne, nego me nervira. Čiter. Ako svi možemo da budemo dobri, da ne čitujemo, on može to da iskoristi da čituje, peder. Konačno, falite Bože, joj izašao haker. Nije izašao, nego su ga banovali. Pa briga me, barem da je izašao, boli me kurac šta je, samo da je izašao. Konačno može. Miri se bre, alo. Stani, ajde Daki, daj stvari, ti si sišao. Idem ja, čekaj me. Daki, ajde PvP. Jebe, čuti će ni pobijao deka ništa. Ma će nas pobije. Viš da haker dalo jedno. Pa to možda... Možda ima OP. Ajmo gore na drvo. Odo ja na drvo. Kakve stvari, ej! Ja sam sve uzeo. Ej, na spawn. Kaže roka iteme, ajde na spawn. Ja stvarno roka iteme. Sada upucam. Ko se crta spawn? Neće. Ko se crta spawn? Ali ja sam full obsidian, ja sam... Evo ga. Samo se ne mrdaj. Ja sam full obsidian, brate. Ja nisam ništa uzeo, zato to mi je pun inventor. Gleda, ne mogu ništa da uzrem. Koliko već snima? 9 minuta. Bravo mene. Ajde, siđi dole. Lazare, ajme ubiješ. Ajde, skoči dole. Ne bre, pa samo ću sinjem u vodu. Ma ne, hoću ja da te ubijem. Ne, pa je gotovo. Ajde, brže, hoću stvari. To, respawn. Ajde. Daj sad. Kakve stvari. Uzimam sve. Hvala. Ako imaš obsidian sword, daj mi, molim te. Pa ja imam iron i gold. Da ću
tražimo. Ako vidiš vatrene strele, to ja pucam. Kakve? Vatrene. Zato si me sad pogodio. Alo bre. Alo. Daj ja zaputam, čekaj to. Pa ja nemam ni bol. Meni Daj piše... lazere, sve mu upali bre, manji više. A te gađam. Gledaj ga. Brz bre tamo je. Tu crkne sad zbog tebe. Šta si uradio ovdje gore, brate? Sve si zapalio. Juse, koliko sam te pogodio. Sam. O, za koliko? Nemoj, beži. Idemo PvP, vraćaju se stvari. Frod combo. A ja nemam to. To si tako skrat. Frod bre, nemaš. Puđa. Ajde, idemo. To. Dođi dole ako želiš stvari. Ajde, dođi gore da vidiš šta si uradio na H, brate. Dobro, ti skoči dole ako hoćeš stvari. Kakve stvari? Pa stvari koje si izgubio. Od. Leti! Vatreni parti. Vutreni parti, nije vatreni nego vutreni. Žutri. Evo drži još neke stvari. A, ko je ganjan? Emerald leggings, to. Manje više vredi. Moram, brate. Ja sam pro. Prosi. A ti si pro ko moj kurac. Znači hoćeš tako, a? Stani da, nemoj, ću izgubim stvari, stani, nemoj. Šta je bilo? Nemoj. Šta je bilo? Stani bre. Alo. Tu da crknem zbog tebe. Šta je bilo, a? Popi fire resistance. Čekaj da vidim da ga ubiješ. Nemam, stani, nemoj. Sad ti ne mogu ništa. A zato ja si idem dole. Mazer više. Jok, moj deda. Jel tako, a? Vidiš lete strele, a? Vidim. Nemoj! A ti misliš od spawn te gađam. A ja sam prišunjao. Znači, brate. Gdje spide? Misliš da ja to... Misliš da ja to nemam, a? Misliš da ja to nemam? Ajde, napadni. Ajde, bre! Stani, alo, stani! Šta je bilo? Ono se obesilo. Stani, bre! A gdje beži? Puđa! A gdje lazere mali da idem na spawn da uzmem stvari? Puđa. Znaš, konj jedan. Gledaj šta su stvari, sad ću ovo sve ja da pobacam. Lazare, evo ti item, a ja ne mogu da ih bacim. Nemoj da si mu... Bum! A nemoj! Bow spam, brate! Jesi glupe. Da pobacam sve što mi ne treba. Pogledaj na F5. Pogledaj na F5. Ja ću se natrtim, ajde. Deveti mač. Ajde na span, bre, nemojmo udarat, idemo da uzmemo neke dobre stvari.
Nema više nikakve stvari. Ja sam se sam pogodio strelom. Nemoj! Koliko već snimamo? 15 minuta. Hajde završimo ako hoćeš. Znači tako hoćeš! Znači tako! Odakle ti taj mač? Ovo je Emerald, budalo. Stani da vidim koja je moja. Stani da ti ja pogodim, a? Šta je bilo? Ajmo gore, ubio si me. Aj sam te koknuo. A mi na Skype pričamo sad pre. Čekaj, ko si beše veze me? Ajde da završimo epizodu, ajde. Daki, carsi, daj stvari. Nikola, ajde završimo epizodu. I to bi bila to za epizodu. Vidimo sljedeće.